Tokom vikenda članovi Planinarsko-smučarskog društva Ljupten izveli su još jednu uspešnu planinarsku akciju. U subotu smo išli, svake godine idemo tamo, obilazimo kanon reke Gradac u okolini Valjeva i bilo nas je 10 učesnika, ipak je to malo dalje, iziskuje malo povećana sredstva za prevoz. Staza je takva, na primjer, ovako se ide, dođe se do manastira Lelić i onda od Lelića se spušta u kanjon reke Gradac, odakle počinje ta staza i to ide, znači, od izvora reke Gradac, ovako vrlo je, što kaže, zanimljivo i tako. Onda ide na polovini staze, se izlazi kod manastira Ćelije i onda drugi deo se nastavlja isto rekom Gradac do Valjeva, to je otprilike nekih 12 kilometara, pa onako, polu lagane staze, da kažem. S obzirom da je jako toplo vreme, da li je bilo naporno? Pa nije, zato što je staza zaista bukvalno, ona je jedan deo prvi, jedan sat vremena hoda od manastira Lelić, on ide kroz selo Lelice, polako dok se spusti do samog kanjona. E, onda je bukvalno sve, ili sve je uraslo u drveće, znači staza je, za moj pojam, ovako baš prelepa, za uživanje. I može čovjek i da, što kaže, isto je što da kažem da je celim tokom, znači reka Gradac, voda za piće, znači bilo gde možete da je uzmete. Tako da svo vreme smo praktično išli kroz šumu i to je olakšavalo, inače ovaj vremenski uslovi baš nisu bili, jer bilo je skoro 35 stepeni. Inače i za vas jedna uspešna sezona, gde ste sve bili? Pa dobro, nadam se da ste vi pratili, da kažem, od tih prolećnih dana koji je bio u aprilu mesecu. Ovakav je princip Planinarskog saveza Srbije, znači postoje republičke akcije koje su svoje na nivou saveza i mi uglavnom idemo na sve te akcije. To znači bukvalno svake nedelje, znači, postoji neka akcija. Evo, bili smo na Ruju, onda smo bili na, jedan određen broj učesnika je bio na Prokletijama, jer društvo sad organizuje, onda možete da se informišete i kogde želi da ide. Bili smo na Kosovu, na Šarplanini, onda smo bili u Manji Trepča, pa smo bili na Stolovima. Eto, to je što kaže nešto od ovih ozbiljnijih akcija i naše društvo je na nivou Planinarskog saveza Srbije u prošloj godini bilo na drugom mestu po masovnosti. Znači, za Trstenik je to ipak uspeh i uvek nas bude 15 do 20. S obzirom da je leto, da li pravite neku pauzu ili pripremate još neku novu akciju? Pa nema, evo, nešto što će biti, da kažem, najvažnije kao kruna jeste u početkom avgusta se ide na jedan put od 15 dana za Tursku, znači vrhovi oko 4000 metara i poseta Kapadoki i tako dalje. To je nešto što je čoveku, da kažem, jedan put pruža prilika da ode i s obzirom i na sredstva i na dužinu puta i tako da je. A idemo sledeće nedelje na ovaj tradicionalni sabor na Željinu koji mi to svake godine organizujemo. Evo, ja sad ovom prilikom pozivam da ko će da se pravi, znači to od 12. do 14. jula i mogu da dođu u prostoriju da se prijave. Tačno, znači svake, bukvalno svake nedelje, svaki vikend ima po neka akcija i tako da će da to bude zanimljivo. Za sve zainteresovane građane koji žele da dožive ovakvu avanturu, vrata ovog udruženja su uvek otvorena.